I ovog pijačnog dana potražili smo naše sagovornike na zelenoj gradskoj pijaci kako bi zabeležili cene sezonskog voća i povrća. Što se tiče ponude, na tezgama je bilo svega, a kada je reč o cenama, nisu zadovoljni ni kupci, ali ni prodavci. Pitali smo prodavce da li je u poređenju sa drugim danima petkom bolja potražnja. Kad su penzije, da, kad nisu penzije, slabo se osjeća, pošteno, pošteno. Aj, ćao! Ćao! Vidimo, stigle su i trešnje. Koja je cena? 300 dinara, pola ispucale, pola sve što nešto i to je to. Kakva je potražnja? Onako, nije nešto posebno, pošteno. Ne znam, stvarno, strašno je. U ovom vreme je strašno. Jeste li ovde svakog petka? Da. Odakle dolazite? Ove su trešnje iz Šatornje. Da li je nešto jeftinije nego običnim danima? Pa ništa vala jeftinije nije, sve je isto. Od jutra do sutra, svaki dan. Koliko su danas jagode vidimo trešnje? Jagode se malo pale cena i krajim je. 250-200 na gajbe. Najtraženije je bilo sezonsko voće, a mogle su se pazariti i domaće kajsije po ceni od 300 dinara, dok su jabuke zadržale cenu od 70 do 150 dinara po kilogramu. Iako je glavni pijačni dan, kupaca je bilo u nešto manjem broju i evo kako oni komentarišu cene. Cene su malo veće nego što treba, a penzija mala, i to mogu da kažem, meni barem, to je to. Šta je to što najčešće kupujete petkom na pijaci? Pa, krompir, paradajz, luk. I koje su cene? Pa, 180 je krompir, 140 je paradajz, 160. Hleb nam je poskupio, to mi je drago, još ćemo samo hleb. A da li kupujete u marketima? Šta kažete za cene u marketima i kvalitet? Pa ne kupujem. Sve skuplje, skuplje svakim danom. A kada uporedite markete i pijacu, ima li razlike? Pa vrlo malo. Vrlo malo, samo što je bolji kvalitet na pijaci i to je to. I šta najčešće kupujete na pijaci? Pa zna se sad, paradajz, boranija, kupus, paprika, jagode i trešnje. Skupo je sve, ali šta ćemo? Češće kupujete na pijaci ili u marketima? Pa bliže mi u marketima. Kakve su cene danas, da li je skupo? Pa nisu loše, kad ja kupujem cveće, ovo 3 buketa cveća sa po 100 dinara, isplati se. Što se tiče sezonskog voća? Pa u granici normale, ipak se ljudi trude, kad ima kiše ima, kad nema nema, sad je previše kiše. A da li vi češće kupujete u marketima ili na pijaci? Zavisi kako kad, petkom uglavnom na pijac dolazimo. I kao što smo rekli, pijačna ponuda je bila sasvim zadovoljavajuća. Imalo je svega od sezonskog voća i povrća pa do oraha koji su se prodavali po ceni od 800 dinara po kilogramu. Boranija je koštala 400, tikvice i krastaci 150, a kupus 100 dinara po kilogramu.